zdravo. Moj današnji gost je mladi reper, treper, neko ko neretko dolazi do prvog mesta na playlistama, na muzičkim platformama. On je dečko u gasu, on je surreal. Ćao, Dano. Ćao. Gde si? Jel Bože, jesi mlad? Jesam. Jel se osjećaš mlado? Ne. Ne. Šalim se, osjećam se baš mlado. Kako imaš godina? 16. Bravo. Ti? Isto. Šalim se, 14. Ali doći ću i ja do tih 16. Čekam te. Bićemo legalni. Čekam te. Tako je. Ove, šta radiš, brate? Šta imaš? Pa ništa, iskreno, ono, dosta radim muziku, zajebavam se, čekam da krene... Da krenu nastupi, da krenu festivali, imam gotov album u šteku, opa! Trenutno radim spotove za njega i tako. Čekaj, znači ti si sada promenio si iz svog surreal YouTube akaunta, promenio si ga u Fuck Your Dreams. Mm-hmm. Šta to zapravo podrazumava? Si napravio label, šta? Napravio sam label, otvorio sam svoj studio. Dobro. Skupljam mlade talente i spreman sam da im pomognem da... dostignu nivo koji su zaslužili bez mnogo cimanja, jer razumeš, ono, tu sam već nekoliko godina na sceni, što bi se oni mučili da dođu do tog nivoa, da upoznaju sve te ljude, ja sam spreman da im pružim sve što ja imam, u nadi da će da postanu veći i bolji i od tebe i od mene i da idemo dalje. I idu ka zvezdama, pa da. Pa da. Najveći challenge mi je bio definitivno kad sam bio mladi, neafirmisani artist. Dobro. I kad nisam znao kome da se obratim, kome da se obratim i kako da dođem do tog nivoa da mogu da snimam svoje spotove, da imam svoje bitove i da imam svoj mix i master. Išao sam težim putem i sam sam izgradio sve ovo na kom nivou sam sad. Ne kažem da je to neki vrhunski nivo, ali sam morao sam da dođem do njega. E sad, moj je samo cilj da budem ta osoba koju ja nisam imao od te starije rap ekipe. Ono, meni se dešavalo da sam slao svoje demoe reperima na koje sam se ugledao tad, nisu ih ni preslušali. Meni sad ti klinci pošalju demoe, ja ih vodim u studio, vodim ih svuda sa sam. Jel stvarno, jel slušaš kad dobiješ da, bitove da, preslušam i demoe? Da, sve, ako ti ne odgovorim, znači da si sranj. I nije ništa loše, nego jednostavno ništa lično, si sranj. Šalje se svašta i 90% muzike nije uopšte muzika. Onda u ovih 10% to što je muzika, na mnogim ljudima ima mnogo još da se radi. Ali da, tih 0,5% koje možeš da nađeš, to su mlade zvezde koje zaslužuju da dobiju pažnju, lovu i sve konekcije koje mi kao stari imamo da bi pružili njima da budu zvezde od prvog dana, a ne da mora od danas 5 godina narednih da radi dok ne bi doživao prvi uspeh. Da. Meni je cilj samo da im skratim taj put. Tako je, imate Darija da bude tu njima. Za vas, vaš Dari i da zaradi kinta da, na vama. Da, tebi piše. Strava. Ispriče se.